сте овој псевдоним кој сте кој користите, дали можете да нам испричате како сте заправо преузели, како свог разлога сте то почели да користите? 90. Године на Слободиште у Крушевцу jedinstveno spomenik memorijalne kulture u svetu koji je napravljen po ugledu na starogrčke amfiteatre po ideji Dobrice Ćosića u realizaciji Bogdana Bogdanovića. To je jedan velelepan prostor. Ja sam radio mnogo puta neka otvaranja tih svečanosti i jednom prilikom je izostao hor sa Krfa i onda me je upravnik, direktor muzeja, zamolio da spasim stvar. Trebalo je održati koncert i pošto je tada... Bez hora. Pa bez hora. I onda su umetnici, to je već bio 2. juli, 3. već su organizovani letni festivali, svuda i tako dalje. I onda bukvalno rekao, zašto ja ne mogu da ti spasim tako što mogu da pozovem moje prijatelje, odnosno ljude koji imaju na repertaru muziku. Kaže, odlično, sjajno, autorski koncert, prvi da napravim. I onda je tu došao Beogradski kvartet, Harfit, Lipo Simonuti, Aleksandar Ivanović i ostalo. Sada da skratim priču, bilo je puno delegacije iz Rusije, Poljske, Češke i tako da. Završio se koncert i u jednom momentu su prolazili neki ljudi, su pričali sa nekim književnicima koje sam poznao i kao Sinski, Stravinski i nešto i prošli se. I ja kad oni otišli, ja kažem šta su mi oni rekli, ne razumem ruski. Pa kaže, eto, onda imaju Stravinskog, ali kao vi imate Rasinsku. Zašto Rasin? Jer ja sam rođen u Kružicu, tu protiče Rasina. I odmah i tako me se to dopalo i prosto, da. Pošto sam sebe odredio svojim poreklom i znači. Da, i to mi je gešman koji je bio specifičan u tom momentu, mislim, da neće da spasite ove događaje kompletno. Tako da, bilo mi je zadovoljstvo, naravno, i lep kompliment i prosto mi se to dopalo. A koje godine je to bilo? 89 ili 90. This is it. Enough. Enough.